Dobar dan, dobar dan. Evo nas na sajmu knjiga, obrazovanja. Na kanalu ste druge sklek, pokrit je lek. Hvala, hvala 1A. Ovdje je uvek kancelarija za Kosovo i Metohiju. Ići ćemo prvo hala 1 i hala 4, pa ćemo se vratiti ovdje. Vraćamo se ovdje. Kanal Dules, Klek, Pokret i Lek. Sajam knjiga. 25. oktobar 2023. Idemo hala 1, pa hala 4. Da vidimo šta se dešava. Kasnije smo došli. Imamo 1 sat za snimanje. Pa da vidimo, možda ćemo dodati i preksutra još snimka. Informacije su tu. Pozicija kamere je tu. Odmah ispod brade. Čelica. 350 dinara. Da vidimo gdje ima crvenkapa. Marko Kraljević, ovo su ovi da... Ovo su srpske bajke, priče. Gdje me nađe se? Ovo nema američko, ovo je naše. Nema Disney. Samo hrabro. Kad si meta puberteta, igra za zaljubljene rečake, igra skrivanja, Josip Pančić, Tesla, golo grime, sreća u bunaru, skočiš i, brate, i uvatiš se da sreći vajska stare šume. Hajdi Alisa je ovdje što imamo drugarstvo. Godišnja knjiga. Lesi se vraća, Robinson, Bela griva, Gulliverova putovanja. Hajdi Alisa, zemlje čuda. Luisa Kerola. S Bogom 15 godina, voz u snegu. Ovčarsko-kablarska bajka, verovatno. Vincent van Gogh, Napoleon Bonaparte, Katarina II. Akcija. Za starija, da vidimo ove. Pirati, princeza, kreacija. Ja se izvinjavam, ali mene baš interesuje ovo za decu. Pirati, super heroje. Ostari su nam. Jel ima crvenka pa? Gospa Nola, Glava Šećera, Jazavac, Petar Kočić, Janko Veselinović, Isidora Sekulić, pirati, pirati, nema ovdje. Nasledstvo, sportisti. A, Bucko je praseta. Japanski samuraj. Crvenka pa nema. Mislim da je to slikovnica.
A? Ono posebno samo to, a? Ili je sad zajedno sa nekim još? Evo sad što pravo. Daj. E, pa se zadržavamo ovdje, evo i ovdje, ovo je isto nešto za decu, moj izdavač. A, da vidimo na ovoj strani. Asterix, gdje se Škivalice, Džungla. Lajka je ovdje. Snežne reči, snežne. Čak 23. Pošto je? 250. Dobro, vidjet ćemo. Evo što je da. Ulazi u... 250, znači posebna slikovnica. Ajmo da idemo ovaj... Matematika, preškolce, hemija, i to za preškolce. Jezice, pipke, vesu, račnik, radar, čevijem. Pipika, hoće reći na hrvatskom pipi duga čarapa, pipika. Yes, Branko Ćopić. Džungla, tri praseta. Uspavana, cica, lepotica, palčica, ima svašta. I da uzmem nekoliko bajki od jedan put, možda se više isplati. Čupavko ili ga čupko, ružno pače, Bambi, evo je crvenka. Pa pošto je ta crvenka? Pa? Ono, da vidim. Da. Koliko reče? 220? Imeni 6. Aaaa! Ali ono mi se više sviđa. Ono, i ono je novo. Ovo 2010. Ono je 2023. I lepši. Ajmo da idemo. Eduka. Prijatelj vas u škole, čački, jezični, psihologija, ozbiljnije, starije. Evo se ovdje mlađe, bukvari, čitanka, matematika, latinica. Prvi razred, drugi razred, čitanka, matematika, čovjek. To su knjige, jezičke pouke. Četvrti razred, treći razred, čitanke, sveske. To je to. A bajk je zanimljiva, matematika. Nalepnice, cene su nalepnice dolepljene. Da znate šta se dešava, nije normalno novo. I ovo je nalepnice. Sad, ako se lepo odlepljuje, onda je super. No. Ako se lepo ne odlepljuje, onda... Evo, ovo je bolje preko celofana, pa... Ima i disk. Bajk je dobro, ovo je mudrica, ovo je moj pametni knjižice prirode i društvo. Dobro, za četvrti razred osnovne. A to treće mi ne postoji. Da. Za treći razred nema prirode i društva. Da. Je li ima neki kao lektira? To je drugi, treći, nešto. Nema. Da. Matematike. Fizika u malom prstu. Peti razred, šesti. Video ide sporo, ali... Doći ćemo možda za 2-3 dana. Opet.
ovo su neki romani, crtani romani, japanske, ovo ono, razno razne, Naruto, evo to, znači ko stripovi, stripovi. Drugi razred, matematika, muzika, šta je ovo, 1, 2, 3, priroda, društvo, sve toko nas. Ovo treći razred, drugi razred. Da, da, ali ovo dobijaju kao knjige, uz knjige sve, ili ne? Ne, to su kao dodatna nastavna sredstva, radne sveske za dodatnu vežbu. Zar nemaju kao predmet sve toko nas, nema? Nemaju kao predmet, da, ali ovo... Ali ovo je dodatno? Tako je, tako je. Znači, vjerovatno nema ona, nema, to treba da pitam. Tu ovo rešava, popunjava, a? Ko zna, zna. Kom tipu nasilja žive ove devojčice? Dobro. Pa tu ovo ima devojčica, drugi razred. Sad da joj kupi nešto za drugi, za treći. I za treći je isto to kao... Da. Dodatno je. Isto dodatno. Radni listovi. Jes. To je kao vežbanka da dodatno da uvežba nešto. Da. Dobro to. Snimam za YouTube. A inače to menjka. Štrik. Beđevi, 100 kinti, beđevi, ostani na zemlji. Sve će slike nestati. Ovo je ozbiljnije, ozbiljnije, starije. Ministarstvo odbrane. Stavi glavu. Samo se čuju bombe, sve umilni zvuci. Da, nisam podsjetio, stereo zvuk, znači obratite pažnju, stereo, svi šumovi, sve se čuje, ekstra iPhone, nije neki, ali iPhone, nije neki od najnovijih. Malo mi pokriva ruka ovo, ali može i bolje zvuk ovako, evo, promenio sam malo, tako da... Medija centar, odbrana i zaštita. Nikola i Filip da gledaju ako im treba. Makedondo, ovaj, makedonska knjiga. Znači, čudovišta, ovo ono, sve ove gluposti ovoga našeg sveta. Andersenove bajke, mada se čita, samo za koje razrede. Princeza, kresivo, devojče sa šibicama, svinjer. Aha. Princeza za drž graška. Čuvena rečenica. Znači, ono... Što ste stvarno je... Ne znaš gde da pogledaš. 250 crvenkapa. Na ulazku... Halu 1. U hali smo 1. Velika, najveća, koja bi trebalo da ostane, koja neće da se sruši. Ta cena mundi. Ovaj. Novi zavet, stari zavet. Ovo je, pogledate, čim vidite ovo, znate gde ste, šta ste, da li je naše ili je... Uvozno. A gde je ovaj? Gde ode ovaj? Ne znam. Ste joj kao pitate ovaj, je li za decu nešto ili za starije neke? I šta treba da se zvona i sat? Izbor tekstova iz knjige Umeće, umiranja i umetno zivljenja. Pa budi opušten ovaj... Pomiri se sa sudbinom. Najbitnije je da uživate u životu, kako da uživate u pamuću. Mirni. Živite normalno, pravi život. To je ljubav slepa sila. So zemlji. So zemlji. Legalno.
ali to je za starije, za zbiljnije. Ana Marija i ovdje ima ove 2000. To su paketi po 3 knjige. Evo ga, Iva i ptice. I ovaj beše. No. Ovo nema se pošte, ovo. Što me pitate, Iva i ptice 1100. 1100. A piše, vidio sam, ne znam, na internetu, ima neki popus. Kako ima popus? Znaš kako se to dobio? A, ovo nije ovaj, neku knjigu kao za treći osnovne ili nešto, da možda se čita nešto. Mislim kao te... Sve pokriva taj usres. Aha. Pa ovo je isto. Pa to je ta ista knjiga. To je ta, jesno. Da. I 1200 mora, a? 100 i nešto. 1100, ove druge su 850, zato što se izlazile prethodnih godina, tako da ove dve su najnovije. Tako da možete da izaberete nešto od ovih koje nisu od ove godine, pa je samim tim i cena drugačija. 850. Dečak, devojčica? Devojčica. Možda svira nešto, jer ima neki kobit, ali ne. Ne. Moram da ga... Sivka me i ja snimam. Da, da, dobro. To ovde, ovo je obezbeđenje, ovo je Ana, što radi ovde. Ovaj. Doći ja za 2-3 dana, to ja imam. Nema problema, evo. Vi ste, kako beše, do subote ili do nedelje? U nedelju odlazimo malo ranije, znači zato što dan ranije. Znači radi i nedelju. A ujutru je od 9, kad ste? Ujutru od 10 se otvara za građane. Da, da. Dobro, dobro. Ma kažem, pošto nam obično je 10, nego otko znam, ovo je baš prošireno. A večeras do 9? Sete se dosta. Ništa, ništa, morat ću ja da dođem da, ovaj, da vidim tu za... za ovaj... kupovine. Samska cena. Ovo je za starije. Trajno. Sad vas sam usmerio ovo lepo, malo nisam obraćao pažnju. Strana knjiga, Gordon Albion, Albion. Engleska knjiga. Već 18 minuta. Sreća da je ovo iPhone, valjda možda snimi 60 minuta u cugu. Gorski vijenac, Evgenij Onjegin, Partenon, Svet knjige, Vulkančić, ovo je za decu, da vidimo. Da li ima specijalne želje za Crvenkapu. Naučite da crtate. 590. Za koji uzrast? Japanske kulture. Prva naletnica za Vrzlama. Ovo su neke umne knjige. Zbirka sa džemperima. Jednoroga, 300 kinti, jer se spaja modeli na istiskanje, plus modeli na istiskanje. Crta se, Bojanka, puna čarobnih, 300, pa ono, u Nemačkoj nije skupo, kod nas je ovaj
ovo za nas kao izgleda skuplje. Sajanska inače je skuplja. Ili ovo knjiga sa nalepnicama i zabavnim zadacima. Ovo. Opa, princeza koja sanja da proputuje ceo svet. Može. Zanimljivo, zanimljivo. Još imamo žirafa. Je li ima od Crvenkape nešto kao baj? Ima u nekoj, na ovih. U nekoj? Možda ima da ima. Džungli, čarobnjak iz Oza. Ko zna da što ima. Treba naći sve životinja. Znameniti Srbije. Nije to tu. Pačija škola. Imam, brate, zabavno. Samo 1020 dinara. No, ne bih joj rekao da ima, brate, da ima Crvenkapa. U nekoj od. Ne bih joj rekao da to baš ima. Obuci me, a to ima svašta. Lisica i roda, gavran i lisica. Su dve priče. Dogmen. Da neko prodaje neke majice i ono. Nema. Znači, tek idemo okolo. A ovaj. Zaboli me ruka. Mikro figa za neupućene, geometrija, algoritam, to je za starije, samo 200 dinara, znači romani, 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 mnogo dobro. Nešto imamo kartice, cash only, thank you na obaveštenju. Hala 4 je tamo, već sam pola toga izdavača, kuća Dedić, Vesna Dedić. Tu je gospođa i njene knjige. Šta je sad mjesto, it's over. Šta ovo? Ne mogu da čekam kraj. Ti napuno, ti napuno. Ti napuno. Pola čutke, mora. Zajebancija, evo ima slikovnica, ajde vidimo, 1000 za to, 2000 za to, ovaj, milion za to, Pinokio, Alisa, Mitska, Bića, bajke, ooo, ali nema ove, ima na početku spisak, nema, ali smo tamo videli da Andersenova nije bajka. To su jedine bajke koje nisu skraćeni prepričane, one je da za 50 godina. Da, da, ali Crvenka pa nema i tako. Evo ovo. A kako je s ovim? Kako je priča za ovo? Tu imate zvuke koje prate. Ovaj... Ja sam mislila vi se snimate pa snimam, snimam, s nekim. Da, snimam, snimam. Snimam za moj YouTube. Nego mi interesuje Crvenka, pa to je samo Crvenka pa ovdje, zato? Šta ima muzika? Šta? Da, da, ide. Neko je prate tekst. A ovo sad ne pritiskam, ili ovo sad? Ne. Aha. A šta će, je li on sad shvati da sam ja sad na ovoj strani i ovo odgovara svih pet? Kada vi pročitate određenu reč koja je podebljana, evo ovde recimo vuk, onda se pritiska vuk. Aha. Aha, samo se čuje zvuk. Imate jednu reč koja je recimo... Dobro. I u dobro, da, i u principu je ovaj cela bajka ispričana. Da do 200. Ja, vidimo. Pa ima specijalna želja, ima za Crvenkapu. Recite mi, se vi razumete u Crvenkapu, pa je to, ovo se radi o devojčici, sad kao ide drugi rad.
to kao mnogo malo za nju, ono. Pa da je ona čitala bajke, je mama čitala i sa 3-4 godine. Ona, ali ona tražila. Ona tražila. Ovo nije prevazišla. Ovo su vam jedine bajke sa originalnim prevodom, koje nisu skraćene i prepričane. Znači onako kako ih mi znamo. Pošto sada često skraćuju, menjaju i tako dalje. Ovo su bistri ove. Da, mislim, imate 16-17 bajke. Između ostalog i cemajka. Koja cena? 1000 i pa? 1800. Procenjivo. Ali 16 bajki, znači 100 dinara po bajci. 1800, a? 100 dinara bajki. Dobro, ima ova i sličica. Znači, to je ova knjiga, a? Ne. Ova. Ne, nije ova. Dobro, jem se ovo ne. Aha. Ozbiljno. Ozbiljne bajke. Ovo je pisac na oko Crvenkapu. Braća Grim ili... To je ova 1800. Dobro. Tražili jednu bajku. Znači ova 650. Aha, imamo i ovu. Neprodavanici kupinje. Ovu da. Jednu neprodavanici kupinje. Mi kupili bolje se, mi smo izdavači 1000 zašto. Kupinje imamo još jednu. Jel ovo možda se izvadi pa se ponovo pa da se slaže? Tako da. Ovaj se slaže, evo ga Bambi, Ružno pače, Vera Pan, Mali princ, Mujo i Haso, Vicevi, to ne, nećemo to, zanimljivo ovo je, Akija, mali princ, zanimljivo. E, tek smo na pola kruga, idemo krug, tako to, bro. Cene, lom ovaj, ovo je dozbiljno za... Orel ovaj, 1984. 800. Isto ozbiljno za starije. Posle zabave. To se vidi, vidi vam se po slikama. Ozbiljne knjige. Šta ima da vam piše u knjigama? Znači, znate zlo, znate šta je dobro i šta sad on, sad on vama opisuje kako je neko. Je razumete? Znači. Jer on kaže, e, pomalo bude zao, pa malo kao ide priča, pa on pomalo dobar, dobar, pa opet kao pomalo zao i onda ono, zašto je on onako i onda pada i sve više bude zao. Ovo ono čini neke gluposti i eto vam je ono, raspreda se priča. I sad, da li će da se povrati, da bude dobar? Kao, on je sad kao fin čovek, kao, znaš, izašao je na pravi put. Ili će da padne u zlo, znači velika je urotnoća, padneš, što više činiš loših stvari. Istorija Rusije. Jedan, Ivan Đurić, Tatjana Černikova. Jaroslav Višnjakov. Ono, piše latinica po srpski, što se zove. Ivan Ćurić. U koži Vuka Brankovića. Razumete? Tako to ljudi ovaj, opisuju ove događaje iz... Razumeš, oni uzmu ovaj, istorijski materijal i oni istražaju, nešto čitaju. I onda on sad piše knjigu kao on je... On je sad to izvukao suštinu, sirovinu, žir, bademi. Ovo je nešto za glumce, za priča, ovo je isto za decu. Propolis Books, znači nešto lekovite knjige, da vidimo šta ima od lekovitih baka. Ja mislio bajka, ništa. Najgore deca na svetu, ovo nešto onako ubitačno, ovako iz naslovi, onako žešći se, ovaj, da, žestoko kao pa u suštinu. To je taj fazon neki, znači ono žestoki, ne, ono,
žešće kao zove, što vole, kao avangarda, avangarda neka kao. Ludilo neko. Super budućeg tatu. Sad kao idemo za decu. Super lako, super lako. Neka stolarija, drvenarija, meda, bu. Baki za saurus. Znači baba, dinosaurus. Gliša i Miša, to je možda naša priča. David Williams, to jeste kao Marija. Ani Marko. Komšija pod plafonom. Abraka dabralica. Barka vremena. I tako. Neymar, Neymar, ova neka. Neka građevinska. Dobro, jel uživate, a? Malo smaranje, lagano idemo, ali šta da vam ja mogu? Takav im je sajam knjiga, brate. Ti ulaziš te kad počneš da čitaš, pa onda čitaš redove, pa između redova. Idi. Kastrastrofe, kastastrofe, 200 dinara džabe. Ko voli Kubu? Beogradske priče. Putin, Pupin, isti đavo, a? Sve, brate, naučnici. To može biti vaše dete. Da li je neko mogao pretpostaviti kada ga je pun radosti i strepnje vadio u školu prvi čas? Obratite pažnju gde staviti zarez. Vučko 150, jeftin ovaj Vučko, brate, ja ga vidim stalno za džabe u šetnji. Evo ga Dobrica Ćosić, nije umro, živ, brate. Evo ga ovaj naš Petar Hanke, Pravda za Srbiju. Zimsko putovanje u Evropu, u reke Dunav. Evo ga ovaj Vladeta Jerotić, Ars Libri. Zadužbina Vladete Jerotića, znači sve ono, njegove knjige. Eto, tako osnovna je porodica. I onda što bi rekli, žive na stripovi. U principu bez veze, kontrast, izdavaštvo. Neke finese. Bogati otac, vodič za investiranje, dobro, ove poslovne knjige. Ovo, kako biti pametniji. Pazi, znate da ljudi prave smislice, znači postoje dobri ljudi, i sad, ali postoje kao neki zakoni, ne znam šta, brate, štampaš knjige, izdaš knjige i šta, mislim, zakoni. Kako ćeš, koji ćeš scenu da udaraš i tako, da gde ćeš da rasporediš knjige, u kojoj si, ne znam, biblioteki, na koje su ti prodajna mesta, razumeš sve to, kako ćeš da plasiraš, evo ovde nešto, muzičke knjige, neke. Treća strana ploče. Peca Popović. Čuveni. Arete Franklin. Nije. Oj. Legenda Lomina 4. Pa Lomina mi treba. Čujte Srbi. Archibald Rice. Doktor Šešelj Vojislav. Gde je Voja? Nije tu Voja. Idemo joga. Mentalni, telesni. U svakom slučaju vežba pomaže. Samo ne preteruj. Ovo viš kao poslovno. Poslovno. Radite na sebi, čitajte dobre knjige. Petar, Slovenka, pogledaju u oči na Slovenka. Aj, Maja, Volk, zvana Volk. Pi pretres pres. Kralj Bradonja, nećemo, Palčić. Hrabri krojač, Džeki, čarobni pasulj, ja radim i čarobna ništa, nema čarobnog ništa. Ovo je bez magije. Španski rečnik u slikama.
oblaci, Bambi, Vuk, suprotnosti, položaj, divlje, a ubre, specijalna cena, specijalna knjiga. Ovde nije skraćena bajka, specijalan omo tvrdi. Zašto dati ovolike pare za jednu bajku? Maše i mede. Znači, malo sim cene, jače, dobro, jeste tvrdi povest, tvrdo ovo, ono. Evo ga, Mika Pešić. Moja igra, moj put. Ko je pisao 968 Pešić knjiga? Koga interesuje? Žurimo. Koliko imamo još? Još 25-6 minuta. Agape, Emir Kusturica, Tesla. Agape, Agape, antologija. Tesla, Pupin, Milutin Milanković, znate, Pupina imaš, Teslu imaš, Milutin Milanković malo slabije. Aha, evo dečin, knjiga pesama, Dinosaurusa, 950, najlepše basne sveta, 1100, tamo 1800, basne, znači nije bajke, nego basne. Pa on, ove kratke priče, mini. Dobro, razmislite, Bilo je princeza. Razbitri nam se mozak malo, šta je basna, šta je bajka, šta je pripovetka, šta je roman. Voće i prevrće. Uradi, vežbaj slova, zabavna školica. 200 dinara, ovo možda biti... Sad ti razmisli kome to treba, ovi džaci već naučili prvi razred, naučili su slova, ovo na, taman kad kreće u školu, eventualno da daš. A ko je već u drugom, sad ono razmišljam. Atlas sveta, to je super, da vidimo za 250 dinara šta možda ponudim. Atlas sveta, čekaj, čekaj. Zanimljivo, dobro, Rusija, ovo ono, od ozgo, kao gledaš iz neke perspektive i satelita, ovaj deo, satelita Afrika, no, dobro, znam. To su ti kontinenti, šta postoji, samo još da se vidi da li je Zemlja okrugla ili nije okrugla. Aj. To je to, s 250 kinti. Nije skup. Što se toga teče, saobraćajni kuvar. Atlas Evrope. 1200. Debela knjiga. Ovaj. Znači, poznata mesta u određenim zemljama. To je to. Ovaj, znači, pre putovanja da nešto saznaš. Angelina, to nije Topić, nego Petrović. Logos, znači bios logos, nauka. Nauka o... Evo, deca, mali prodavci velikih i ozbiljnih knjiga, Jovan Cvić. Gde je mama, gde je tata, Viktor, Igo, meditacija ili samom sebi. Na, meditacijom nešto radiš sam sebi, ono. Sam sebi nešto preispituješ, eto ti, znači, meditacija znači samom sebi nešto, ovaj, raščlanjuješ, ovaj, bistriš, razbistraja, idemo, ovaj, a, kapanoni, a, ovi su zanimljivi, vojvođani, sad ćemo da vidimo. Knjiga za svaku ženu, ozbiljne, ozbiljne cene, ozbiljne knjige. Velike knjige, a sad ćemo da vidimo, Princeza, Ridnica, Zbajeva, Čarobna kutija, priče o životinjama, dobro, ovo baš video za decu, ovaj prvi deo,
Uživajte, uživajte, nemoj da se dosađujete. Dula Sklep Pokret je lek, sajam knjiga 2023. Oktobar, fest, oktobarski sajam, oktobru. Snežana, ružno pače, mala sirena, ružno pače, opet. Jedna tista knjiga, Snežana i sedam. Pa tu laka, lj, kao za, zavrnuto, zavrnuto ovo ovde i kao sad deca znaju da je lj. A lj ide malo više, ona crta ide malo više, znaš, oni što zavrnu kao ajde. Omiljene bajke, svake nedelje jedna bajka, znači šta ima sedam, više od 100 poznatih ličnosti iz bajke. Omiljene bajke ili omiljene ličnosti. A ima spisak ovih, čekaj vidimo nazad da li ima spisak. Koje su ličnosti? Patulja, kraljica, kapetan, ovo ti kao zna, ovaj, princeze, div, gerda, petao, pas, magarac, pahuljica, medved, ružica, patuljak. Palčica, limenko, vuk, jarići, prinčevi, palčica, ivica, marica, eliza, toma, palčić, vuk. Vuk, evo je crvenka, pa likovi, Robin Hood, to su vam cele priče, nije skraćeno, da, znači vidite da li je skraćeno, da li je cela priča, i cena, ono, lupam 2000 dinara, samo da je ovaj, 2900, ne, otko znaš koliko sam. Gore piše 2900, verovatno 2900, a? Ovde nije stavljeno, ovde su dinosaurus. No, valjda je nešto u tom cenovnom rangu, brate, ali ima svašta koliko. U pitanju sama ta bajka, ovaj... Pink Panteri. Carpos. Istorija Rima. Znači neke istorijsko-geografske knjige, knjige za šva vremena. Najlepša škola, školske knjige, najlepše pripovetke. Ovoj, Neba za decu. Srbija, kultura, riznica. Opa. Idemo. Ja smo obišli krug ovaj, izlaz. Ali može i ulep, psihopolis. Psihologija Miroslava, sad uđi unutra u krug. To vam je to, znači 40 minuta prođe, to kažeš keks. Još uvek smo u hali, number one. Šešelj pobega, on pobegne tamo u 5 sati. Velika Srbija. To kaže moj čale kad su vezivali, Karadžić kad je vezivo, kao zajebo se ove za banderu. I ovaj kad viče Velika Srbija, Velika Srbija. Pa brate, viču i oni Velika Albanija. To je možda on posle izmislio kao kontru. A ovde je valjda ovaj izlaz, tamo prema hali 1A, pa 2-3 ili 3-2. Znači sad smo u ovom središnjem delu. Hale broj 1, ima nekih crnaca. Znači, naroda posvećenost je vrhunska. Ovo vam je, znači, 20 minuta do zatvaranja, a ljudi ima samo tako. Znači, ovde nije ovaj... Arheologija. Republika Ćopić, Vule Žurić, Božuri Vule, Benedikt Livšić,
Kapric, Mabela, Marija Herman Sekulić. Za mnoge ljude niste ni čuli, razumete? Nisu svi Vesna Dedić i td. Erupcija sajenskih popusta, vulkan, ajde vidimo, ima nešto za decu. Nora Robust, Romani. Selimović, Romani, Romani. Romani, popularno, za odrasle. Vulkanizer, Vulkanirs. Posljednja Vezirova noć. Konstantin Petrović, nikad čuli, ali eto, sad ste čuli. Čarobnoj noći. Dušan Miklja, Igor Miklja, Javier Castillo, Paolo Coelho, Kristina Olson, Oluja dolazi, dakle neminovno. Šta odabrati, mislim, koliko toga ima. Zimske bajke, antistres, Bojanka za odrasle, opa, batko. Evo za djecu. Ovdje ima neka rupa, ali neka se desi, evo, pošta. Putovanja kočijom. Pošta show, brad. Zašto muškarci ne slušaju, jer žene ne tumače napis. 4000 nedelja. Koliko je to godina, čim? Puta 50, podeljeno s 52, pa evo za decu. Ajmo, dođi, vidi. Visi bučna farma, atlas zastava, enciklopedija istine i laži. Sajamski popust, evo ovdje lepo, brate. Ovo sajamski popust, toliko. Mladi princ, čekaj da vidimo, ovdje me zanima. Ana Kapar. Dragom školica, moj super blog za najbolje, jednorazi, cena 250 kinti. Boj, ovo mi se sviđa, a mislim ne meni, nego za... Da ću nekome da kupim, a samo boji, vi 690. Aha. A, vidiš ti, brate, cena. Jel primaju kartice? Izgleda da primaju, brate. Svemir životinjice, moja knjiga tajni. Za malo. Evo su bajke. Najlepše bajke na svetu. Naše bajke. Evo ga ovaj mali. Kao privezak. Heidi, Andersenova. Priče o životinjama, znači Ezop, čuvene priče, nežna snova. Crvenkapa. Aha, isto 250 kinti. Ali, ja mogu da vidim ovu crvenkapu. Crvenkapu. Aha. Ima crvenkapa i ima mačku čizmu. Udu. Pa to za muškarci. A, znači pero, šar, perlo. A je li cela priča? Što kaže, cijela. Ovi neki se hvali, no, ovo je cela priča, ovo je... Cijela. Nije kao skraćena. Cela. Aha. Ima različito. Isto tamo negdje sam gledao 250. 250 za nas. Vidilo, došli lovci, ovo stvarno neki. Lovci su najto. Bać čovjek. I ono je neka lepa, sad ne znam, nije ovo nije. Loše, velika je, malo. Vulkančić. Dajte mi ovu iza što nema, da vam ostane cena ova. I ovo... E, može kartica? Može, može, samo ću... Nije, može mi kartica.
A ako ste ista firma, može. Je. Važi i ovo želite? Da, da, da. Evo, pa za coku mi smo odmah kupili. Nema to cile mile. Cile mile za coku mora se kupiti. Coki moki. Zar onim, ovo su ozbiljne neke bajke. Prodaje neke majice, ne prodaje. Dinosaurus i viteza. Jel ovo isto vaše? A, samo da vidim. Možda prvo niste još kucali. A, da, samo da vidimo da interesujemo ona crvenka, pa samo da vidim da nema nešto bolje. Dobro. Šta je ovo, zabavna matematika, ima matematika. Uključi vijuge. 3-4 godine, 5-6-7. Aha, za drugi razred, za treći razred, uključi vijuge. 100 pitanja. Treba neka pomoć? Cena. Cena. Aha, 510. Aha. To su sve 510. Da. Ove su on 420. Lepezice, sveznalice. To je puskice da varamo u školi, malo, malo. Svašta to, magična bića, opa, svet po celi svet. 680 kinti, čarobne princeze. Zanimljivo ovaj. Vulkan. No. Traktor. Atlas zastava ima, o, ima bojice, nema bojice, to je to. Ajde. Za sportsku opremu da ono besplatno dobije. Da. Ne, ali su prijeti, ne, tamo. Kesa, gratis. Tako je to na sajmu, ja bi ga, inače bi bilo 10 dinara. Bacim. Čuvena knjiga, evo imate. Ako ste član, 70 dinara popus. To je to. Vulkančić. Aj, ćao. Aleksandra Potter. Znači, Harry Potter, Aleksandra Potter. Ha, ha, ha. Srpska književna zadruga. Ovde je pošta. Jovan Jovanović Zmaj. Dogma ili život. Treće, popunjeno, dopunjeno. Zoran Stojanović, nije Stojedinović, nego Stojanović. Poznato lice, bre. Čuveni neki, vrate. Zlatni pavijan, paviljan. Plato, ova knjižara, Plato. Letnje laži, brate.
zimi. Opa, kreativni centar, sine. Vidi, mogao sam ovde možda kupim, brate, ko zna ovde. Ja kupujem tamo, brate, ono. A šta ću? Ovde bi trebalo nešto kupiti. Malo čudesno telo, naučiš šta je skelet, da? Nema cene, brate. Što kad nema... Odakle nam oči? Samo što nemam. Vidite koja godina izdavanja, 2021. tiraž 2000. 2000. Polazak u školu. Super glista, rečnik. Znači, ovo je nešto sve, Sovina školica, 5-6 godina, aha, dobro. Za decu. Njuškala. Dingo Mingo. Ćemo završiti ovu halu. Znači, znate, ima ove. Digitalni svijet, vežbanke, igram se, razmišljam, Medina školica, ovdje zanimljivo sam sve gledaš, koja godina, zagledati. Samo šteta što ove ne stavljaju, brate, mrsko im da stave cenu, onaš, ono je listaš, nema odmah, juriš ih za cenu, nekoga to smara. Razumete? Zombili di dejci. Da pukneš od smeha, crni humor, crni beli, crne priče. 150 nalepica. Reši za lepi. Ne razumeš i nemaš pojma, brate. Tako je ovoga, kraj sajma, moram da dođemo, ovo je vam je prvi deo, znači prvi deo sajma. A ovo je ovde, mislim da je udarno. Udarno, udarno, udareno, park knjiga, nije park knjiga, nego park knjiga, preporučujemo, popularna psihologija, knjige o muzici, eto to reklama, koliko je popusta. Aleksandar Stanković, Nedeljom u dva, život s depresijom. On čovjek kao, ja sam depresivan, ja sam u kripto depresiji. Znate, dobro je da nisi rekao da si kripto depresivan, nego samo depresivan. Ne razumeš? I on se malo nervira, brate, lupi ovo ono. Ne može biti baš savršen. Depresivan, brate. Šta te briga, brate, to samo je ono, ako se da živiš večno, ali onda nećeš da budeš u depresiji, to im ja kažem. Šta ćeš onda da budeš cool, miran, večno živim, baš me briga, nego si u depresiji, što ćeš da umreš? Neke nove priče. Cezicama iz celog sveta, cene dobro, ono, sajamski, dobro ima ovaj, znači, knjige za decu, ili ti dečje knjige, kao, srpski državljani ili Srbija. Ajduk u Beogradu. A, Saliona, da. Ajdi, majdi, ja kao ti, ti kao mi. Ja, 7, 7, 101.
broj 1, Šar planinac, ovaj dalmatinac. To ću ja da izmislim priču 101 Šar planinac, eto, kao nova priča. Sve isto, samo Šar planinci. Sve prepišeš. Ali, kaže, 80% se poklapa. Ma, brate, nije 100%. Jer znaš, poenta je u ovom onom, eto, sad ozbiljne knjige. Anđeo s jednim krilom. Ljiljana Šarac, eto. Šarac bez krila. Prometej. To su neke ozbiljne knjige. Slovenski matrijarhat. A to ti je, čemu to služi za, kao za običnog čoveka? Patrijarhat, matrijarhat. On kao sve možda nađeš kao uzmeš knjigu, brate, psihologiju i ti nađeš kao knjigu ovaj, o psihologiji, znaš psihologiju i šta sa ti onaj kao. Posao, posao treba podeliti, brate. Ovde nisam, pravoslavna reč. Ovo su kao jedni te isti, samo s druge strane, nemam pojma da sam bio ovde. Trileri, fantastika. Dobro, lepo podeljeno, brate, ovo ono, kao su popusti. Pravoslavna reč, Knjaz Miloš. Dugo kretanje između Planja i Oranja. Miro Ekmečić. Milo Lompar. Nije Lojpor, nego Lompor. Njegoš, biografija njegovog pesništva. Pravoslavna reč. Znači, odmah se zna ko je izda. Razno, ne znaš ko je. Novo, hitovi. Evo, već se završava se. Angora. Ovo se štandovi i tu kao obezbeđenje šeta, razumeš? Ba sad bi trebalo da ih ima iz obezbeđenja, brate, njih mnogo, mnogo. Dekreta, dekreta, dereta, čarobna knjiga, brate. Mora da ima nekih bajki, čime čarobna knjiga. Asterix. I Obelix, riče obradi, brate, talični, a talični je mrtav, evo ga, nije, on samo spava, Superman. Tokijski osvetnici, brate, tam te za kukuriku vraćaju. Opet, riče ovo, Sherlock Holmes. Superman, ja, ti misliš da je onaj Zagor, ono isto, Superman, Zagor. Tapšu, 8 sati došlo. Kraj rada, sve neradnici tapšu, brate, kad se završi posao, ni tapšu. Sve to neradnik, to neradnik. A šalim se. Sve to David do Golijata. Ne zna se ko je manji, ko je veći. A, Maler, Zoran, opet Stojanović, da je bio pucan u Prištini, pucan u Prizrenu, Ne plaći dete, Njegigu, Antijenjigu, čarobna knjiga, vrate, čarobna cena, Rat nema žensko lice, Nobelova nagrada za književnost 2015. godine, Otpisani, nije otpisani, nego otpadnici. Evo, priviđa vam se, gledate, igra Anđela, Carlos Ruiz, Šafon, David Albahari, Mamac. Dule, sklek, pokrit je lek, tako to. A već, vidiš šta su radnici, ne zatvaraju, ne zatvaraju. Guillaume Musso, Angelique. Neki romani, romančići, moj greh, tvoj greh, naš greh, tvoj greh, vidiš se, vidiš, odmah sam, moj greh, mako vrat, naš greh, njihov greh, čudo nema toga, mi smo svi super, a oni su greški.
kraljica ognja, ognjene igre gladi, Oscar Wilde, je li to naš ili strani, pa to sad. Pogledajte, googlujte, Jane Austen. To je to, Vulcan RS, tu sam bio, tu sam kupio, to je to. Clio, to je to, pozdravljam vas. Prvi deo, sajam knjiga. Tule, tle, pokrit, tle, kako će ovo da se prebaci na ovo? Hvala lepo, prijetno. Gde beš ima izlaz, sad ćemo da vidimo. Ajde, čao.